ti cepaš preko dan, to nije to je problem. Najgore, dok su oni došli sam popio dve flašave. Pa sam nastavio posle jelen. Ali si ubio Maleckog, sve si ga ubio, ovako. Brate, da te držim ja malo. Nemoj. Nemoj, ne. Jer ako padnem, nek padnem sam. Čekaj, tu bude. Kaže, brate, ako padnem, nek padnem sam. Dva nazad, dva napred. Ko kaže to? Pa ovaj ovdje je crni. Zvonko Z. To je Zvonko Z. Kako neće da se zove, zaboravio sam. Zaboravio si i ti. Ma ja ga zovem Vlajko. E. Vlajko, aha. Tako i nas ga tako zove Vlajko. Znači, dođe vam. Vlauca zato, a? Pa najvjerovatnije. Zove ga žena s telefon. Kume, daj mi taj sok. Kogljava, znači. Kaže, evo tu sam. Pa de, pa tu sam. Evo tu sam. Pa ona verovatno žena pita, pa gdje to tu sam? Ali tu sam, pa kako da ti kažem, tu sam. A kako reče da, kako me prekrsti mene? Nije Franc, nemam pojma nekako. Beckenbauer. Nije nešto drugačije. Ne znam. Ne sjećam se. Ma nema veze sa nadimak na F. Ja se ne sjećam. I verovatno sam mu sličan s nekim tamo i on